U skladu sa zakonom o bezbednosti i zdravlju na radu, poslodavci su u obavezi da primene sve preventivne mere koje uključuju organizacione, tehničke i zdravstvene mere, što podrazumeva promenu režima rada. Treba organizovati rad sa češćim pauzama, obezbediti dovoljne količine vode i bezalkoholnih napitaka, kao i prostor za sklanjanje zaposlenih od sunca. Poslodavci moraju da vode računa o tome da zaposleni budu informisani o svim opasnostima, štetnostima i rizicima koji mogu nastupiti kada se radi na otvorenom pri visokim temperaturama i da obezbedi dovoljan, odnosno odgovarajući broj u skladu sa propisima zaposlenih koji su obučeni za pružanje prve pomoći i da ukoliko zatreba ta pomoć bude blagovremeno pružena zaposlenima kojima je neophodno na radnim mestima. Na teritoriji cele Srbije svakodnevno se vrše inspekcijski nadzori, a u ovom periodu kada su visoke temperature od juna vrši se pojačani inspekcijski nadzor. U prethodnim danima 10. i 11. jula inspektori su izvršili 615 inspekcijskih nadzora kojima je obuhvaćeno 1917 zaposlenih i radno angažovanih, od kojih je 162 radilo na crno. Ovo je prilika, naravno, da apelujemo i na poslodavce i na zaposlene da primenjuju mere bezbednosti i zdravlja na radu, jer zaista jedino delotvorna prevencija i primjena mera bezbednosti i zdravlja na radu doprinosi smanjenju broja povreda na radu i profesionalnih bolesti i takođe doprinosi tome da zaposleni budu bezbedni i zdravi na svojim radnim mestima. Kada se govori o novčanom kažnjavanju ukoliko poslodavac ne obezbedi propisane preventivne mere bezbednosti i zdravlja na radu, zakonom o bezbednosti i zdravlja na radu je propisana novčana kazna za poslodavca sa svojstvom pravnog lica od 1,5 milion do 2 miliona dinara, za odgovorno lice u pravnom licu od 50.000 do 150.000 dinara, dok je za preduzetnika propisana novčana kazna od 400.000 do 500.000 dinara.